dragi prijatelji, evo pozdravljam vas iz jednog zaista fantastičnog restorana i hoću da sa vama podelim jednu informaciju. Evo iza mene, dakle, slika Zorana Rumilovića na kojoj piše nešto što može da bude jako primjenljivo svima, a to je kada umreš, ti ne znaš da si umro i nije ti teško. Teško je drugima. Isto je tako i kada si glup. Jednostavno kažu da je glupost najveća bolest od koje stradi svi ostali, samo ne bolesni. Hoću da vas pitam, sve vas koji su u blokadi zbog patološkog kockanja, da li mislite da ste pametni ili glupi u ovom trenutku? Jedna stvar je nesporna, a to je vaša inteligencija. Svi ljudi sa kojima smo radili su izuzetno inteligentni, dakle nadprosečno inteligentni. Ali biti inteligentan ne znači po automatizmu biti pametan. Mnogi ljudi sam sreo koji su vrlo inteligentni, koji imaju fantastične kapacitete, koji imaju velike potencijale, ali su glupi. Glupi su zašto? Zato što su blokirani i zato što sama patologija funkcioniše tako da sve vaše zdrave kapacitete pretvori u bolest. Kao takvi vi ne možete da se menjate i ne možete ni na koji način da shvatite vaše roditelje, vaše najbliže, kada vam šalju informacije da to više niste vi, da to niste oni autentični i vi, nego da postajete većinski vlasnik jednog impulsa koji se zove impuls patološkog kockanja. Razmislite o tome, srdačan pozdrav i pozdrav vas. Ćao.